Uprkos upozorenjima lekara da više ne sme da pije i banči, Darko Lazić se ne smiruje, a izgleda da se nikad neće ni smiriti. Kako prepričava njegova rođaka, od kada su se on i Marina sa sinom preselili u Beograd, u iznajmljen stan, Darko je sve gori i gori. Strašno je kako se naš Darko ponaša, kao da je neki đavo u njemu, započinje rođaka i nastavlja. Ode u kafanu u četvrtak i nema ga do ponedeljka. Marina jadnica sama sa bebom u stanu plače i moli Boga da je bar živ dođe. Kada ujutru ustane, posle toga to malo zaspi jer je umor samelje, otvori novine da vidi da li je barem živ, priča rođaka kroz suze i dodaje. Jadno dete, mlada je ona, a on, sačuvaj Bože, sakloni. Ne mogu da kažem, ostavi on njoj uvek svežem para. Ide on redovno na nastupe, radi i dobro zarađuje, ali džabe sve kad posle ostane po kafanama. Marina je mislila da će sve biti lakše kada ode za Beograd, a ona je tamo sama samcijeta. Nema ni 50 kila. Sva se osušila mučenica. Kuka na sav glas. Šta mi se ovo dešava? Da doživim sudbinu Ane Sević. Kuka i njena majka. Ne zna žena šta je snašlo. Završava rođaka, očajna što Darko nema nameru da se smiri.